Kada su bolovi krenuli, porodilja iz Inđije prvo je potražila pomoć službe hitne pomoći. Lekari i sestre Inđijskog doma zdravlja pravovremeno su reagovali i pomogli majci da na sve donese prelepu devojčicu. Kad je taj poziv i tako dalje, sve što je usledilo, odrađeno je vrlo profesionalno, vrlo kvalitetno. Nije se, odmah se shvatilo da nema tu vremena za transport i onda je porođaj završen praktično tu gdje je počeo, dakle ovdje u domu zdravlja. Prvi u nezgodnoj situaciji našao se budući otac koji kaže da bez hitne pomoći ne bi znao kako bi se snašao. U pola jedan njoj su krenuli trudovi i ja kad sam ustao da je vozim za Beograd, video sam da ona ne može ni da ustane da hoda. Tako da sam odmah zvao hitnu, oni su zaista došli za neki 5 minuta i oni su trebali da je odvezu u Betaniju, u Novi Sad, najbliža gde je porodilište. Međutim, po njihovoj dobroj proceni ispostavilo se, odvezli su je na hitnu gde su zvali ginekologa koji je došao i porodio je. Najvažnije je da se sve dobro završilo. Majka i beba su dobro smeštene u novosadskom porodilištu Betanija, a još jednoj unuci najviše se obradovala baka. Super se spoli prema njojzi i mislim da je sve u redu. Lekari i sestre Inđijskog doma zdravlja 24 sata su na raspolaganju građanima. Čekaju ih komplikovane i teške intervencije, dok porođaj otprilike 2 puta godišnje. Vest da se na hitnoj službi rodila devojčica proširila se po Inđiji. Sigurno su komponenti bolji nego, ne znam, ali mislim da je to dobro. Ja sam jako zadovoljan i kulturni su i tihi, mirni, nema galame, nema ništa kao pre što je bilo. Svi su divni da objasne, da leče, da svi nema tu nekog pogovora za njih. Divni. I da porode ženu kad treba. Da porode ženu, da. Period od 37. do 42. nedelje trudnoće lekari smatraju mogućim terminom za porođaj. A kada će on tačno otpočeti je individualno, kažu stručnjaci. Uput za porodilište trudnice dobijaju u 36. nedelji, a kada će se i gde poroditi, po svemu sudeći, može biti neizvesno.